Ovo su neki najlepši povodi, najlepši dani za nas iz gradskog rukovodstva kad možemo da podržimo makar na ovaj način onoliko koliko možemo, naravno, užičku mladost. Ja svojim dolaskom od pre 2 godine sam želeo da zajedno sa ekipom ljudi s kojom trenutno rukovodim gradom unesemo nešto novo, bar principijelno u užički sport. To nešto novo jeste da odvajamo ove 2 godine po jedan onako iznos koji nije ni mali, to su otprilike 2 miliona dinara godišnje u sportsku rezervu sa namerom da podržimo, makar simbolično, znamo da to nije veliki novac, nažalost nemamo više, one koji su uspešni u užičkom sportu, a posebno mladi i njihovu želju da se bave sportom. Ovo je baš ta prilika, imamo sjajan uspeh mladih užičkih fudbalera iz 3 kluba Slobode, Jedinstva i Crvene zvezde iz Užica. Dakle, to su generacije, videli smo, najmlađa je, ja mislim, 2009. godina, gde dečica su presrećna da imaju šansu da budu u ovoj našoj lepoj sali kao vid podrške sa nama koji trenutno rukovodimo gradom. Njih je bilo 100-ak, sve čestitke prvo njima, njihovim trenerima, njihovim roditeljima, i to je povod da mi već sutra razmislimo u gradskom rukovodstvu na koji način iz sportske rezerve možemo da podržimo to njihovu želju da se bave fudbalom.